Šta je vaš sledeći zadatak? Poslata je, znači, predlog za izvršenje. Vi ste poslali, da? Da, tako je. Bojovnik treba da kaznu odredi i da sprovede o čemu treba da nas obavesti. Da. Ono što ne valja, ako to krene, sad opet govorim kao građanin, da? Znači, kazna može da se ponavlja dok se ne izvrši. Da. I sada vi ste jednu, ja ne znam, pa nenormalnu situaciju, odrede kaznu i sad oni neće, pa ponovo kažu, sad to može da je tako u nedogled. A to nije tako malo. Ja stvarno mislim da nema razloga. Govori sad kao građanin. Da. I kao neko čiji je otac bio i fudbaler i tako dalje.